Svaka čast na Prime Minister, odličan tim, mladi momci, treneri. Mesi po danas se sa njim, ajde. Nije, tek smo dve nedelje sa njima, oni su ovde došli da se spremaju sa ekipom UBA najviše, da sparinguju s njima i da nauče nešto više o basketu, imaju kvalifikacije za evropsku prvenstvo i za to su spremani. Mislim da za sad rade dobar posao, bolji su nego što su bili kad su došli i nadam se će da uspeju da se spavaju. Ajde u Pirotu nešto kaži! Ovo su napredovali, odnosno prošle nedelje sam kod drugi. Ajde u Pirotu nešto kaži! Pirot! Odlična ekipa i to se zna već. E, znate gde je Pirot? Čekam vas, dođete nekad. Idemo na roštilj. Sve najbolje. Ćao.